Evo sad, evo dokumenti, sve su tu, teđi te. Šta? Morale, mogu li ja nešto na ovoga način ovoga nadzornog organa kad je došao, bil je ovaj Dragan Stanković, bil je ovaj... Ama jeser džabe kada ama možemo mi, ajde sad, daj da zberemo se ovoj sviti, da stanemo tu, da prijavimo to i onda da rešavamo. A vi, prvo, bili ste u komisiju, bili ste u komisiju, kamo tvoj sin. Pobego ste jutro jedan, Radovana, ja vozim te tu gore. On na Rabodu treba i Rabodu da manje. Pa manje, ja sam manul jutro, sam izgledal samo zbog toga. Manje, pričaj ti krem, ako imaš nešto konkretno, ako nemaš nemoj da pričaš. Nema konkretno, samo Savo. Ajde, šta je konkretno, fino pitaj. Ovaj, bil sam kod Sretena Savo i Savo, išao sam išao i to su republički organi, neka rešavaju. Evo ti Sretan Savo, znači ima prepisku. Treba li mi pokažem prepisku, šta imam ja s njega prepisku? Dobro, ima ti... Dobro, dobro. Sutra kad budu došli tu, vidjet ćemo. Sutra okay. To je od 11. januara kad je bila ona voda. Tu od nasilja Krpiju gdje ona stoje bila pola metar voda. Niko se nije pojavio, ono, ni ti ni niko. Naj, nemoj da pričati. Vi ste posle 10 dana da podelite na 5 čoveka po 2 para čizme. Kako vi nije sramotavi? Opština je dala 15 još 5. Za koga je dala? Ne znam za koga je dala. Znate, pa SPS je dobio, znate. Lično evo, ja sam dobio. Mene ne treba lično da dajete, ja si kupio. Dobio sam. Gledaj sad. Ovo je tvoj... Ali je sramota. E, čekaj, tvoj... hajde ovo da objasnimo, hajde. Ovo je ovaj geodet da izmeri tu ako ti je prolaz bili. I rega ko ti je prolaz bilo. Gledaj, 3 metra i 60. Ima li ovdje 3 metra i 60? Čekaj, ne mrdaj, daj evo te. Nema, nema. Nema. Pa nema. Pa će dođe da ga izmeriš. Ne. A što nema? Evo dokumenti. Hajde polako, hajde da vidim. Če dojde... Ne, ne ripaj. Ne da ripam. A što nema 3-6? Ne znam ja što nema. Dobro, hajde konkretno šta treba se radi. Hajde, ovo je svađa. Kanal je postoji. I tu je kanal Stefan, i sad je tu usko grlo. A zapišili su tu kanal koji je postojalo. Tako je. E, koji je postojalo, zapišili. Još je niže spadlo dole. Pustim ja sam 20 cm niže nego što je bilo. Ja ne mogu. Gde sam? Ja sam u opštinu za te dokumenta. Direkcija za puteve prati konfiguraciju zemljišta i tamo gde je najmijem. To je zapisano, pisano za to. To je ne... Te, ništa. Ja ne mogu. Ja mogu zvanično da donesem i da dostavim. Dobro, a što ti ne sazoveš zbor, skupi ljude tamo pa im objasni lepo sve. Pa imamo, imamo, imaju, bili su unina. Bili su unina na tija sastanak da oni vode to račun. Čekaj, pane mi koji, pane mi se. Nemoj da pogreš, nisi ga gledao. Vi ga razrađujete, znaš. Ama čekaj, napravi zbor čoveče, skupi ljude i objasni im šta je. Ja vam na pojedini, ali ne na svi. On na pojedini. On na pojedini, sad ti reče kafiće. Vidiš. Na koji pojedini? Kako da jesu da ideš na štorbutu i teka? Pa idem zato što su oni došli kod mene i što se... Jašo, ja ne kažem. Vi si vidio to, znači on vidio toga što je zagradio, ne vidio. Možda ne bila gradiča, to sam da rečeš. Alo, ljudi, koliko ja cenim, vi morate da sednete zajedno se dogovorite. Pa da je to ova gradina, znaš, ne pre 42 godine, pa zato ću... Evo, ja nisam nikad, ja sam nadležan da ti meni pokažem. Alo, ono što ja stičem utisak drugarski, vi mora se skupiti zajedno, ti ih pozovi tamo u toplo i razgovarajte. Pa bili smo, imamo i zapisnik, došli, imamo zapisnik, oni su u komisiju bili za u pitanju asfalta, u pitanju vode. Jutre dan je nema nigde. Ma to se sve završava na taj nekakav zapisnik i to je kraj. Kad je došao načelnik Dragan Stanković. Dobro, kad je došao iz Dejan iz SNS, što je isto i on u toj komisiji. I dodili su se, to je... Kaj smo išli, ne jedno je. Svaki, Sretan Savo je propusak kad je došao nekada da vam pokaže slike. Ja sam pre 3 dana bio kod Savova. Ne mogu ga nađem. Ne, ali sam ga našao. Radite li vi sutra prepodne, će tokom prepodneva dođe ovi ljudi pa... A ti razgovaraj s ljudima, mora da razgovaraš. Razgovaram stalno s njih i u opštini, odgovaram sa svi. Svi su upoznati u opštini.